Ma raspadam se, bre. Raspadam se. Definitivno, da to je sve, ne znam, od stresa, brate, stresiraš, počela sam da sanjam, počela sam. Ja. Sve od stresa. Ajde, ne se još. Pa jest? Sve je sve, nema petan. Nema petan, evo, prečuriš. A znaš što stresiraš? Ti me stresiraš. Ja. Ti, sve stikam. Ove sprdamo. Moram da razmišljam da li će ti dođe nekad bivša, da li će mi pošaljaš piće, da li će da će, pa šta ako stvarno, da li imaš 10 ili 15 drugarica, pa nisam nešto. Nisam nešto, stvarno nije. Mene tu stvarno nervira, mislim nije nervira, nego me te reći. Ne, ovo je, daj mom. Komentari?